svojevrsni vremeplov u ovonedeljnoj autoviziji. Sa izložbe oldtajmera do inovativnih rešenja za hibridne automobile. I ko bi rekao da će bešumnost biti takav problem? A kakvo rešenje nudi Audi, vidjet ćete u narednim minutima. Vodimo vas i do Venecije, uz otkrivanje kako su se na B2B prezentacijama pokazali predstavnici naše privrede. Imali budućnosti u nautičkom biznisu. Sajam u Ženevi 2012 bio je pozornica za promociju druge generacije kinog modela Seed. Pred novim modelom je zahtevan zadatak da napravi kontinuitet u odnosu na original iz 2007. Podsećamo, prva generacija Seeda prodata je u preko 430.000 primjeraka. Time je afirmisala južnokorejsku marku kao ozbiljnog igrača u konkurentnom C segmentu evropskog tržišta automobila. Novi Seed je duži i niži od prethodnika, čime je dobijena više sportska silueta. Povećanje u dužini iznosi 50 mm do zbira od ukupno 4310. Visina je redukovana za 10 mm do brojke 1470. Iako izrađena potpuno novoj platformi, Seed druge generacije zadržao je izdašan međuosovinski razmak prethodnika od 2650 mm. Testiranja u vazdušnom tunelu u Namyangu u Južnoj Koreji doprinale su da koeficijent otpora vazduha ovog automobila iznosi 0,30. U zavisnosti od tržišta, Kia Ceed će biti dostupna sa bogatom ponudom motora u rasponu od 90 do 135 konjskih snaga. Osnovu ponude u Evropi činiće benzinci 1.4 MPI i 1.6 GDI sa 100, odnosno 135 konjskih snaga. Dizel kolekciju definišu 1.4 WGT agregat od 90 konjskih snaga i 1.6 litarski VGT motor u varijantama sa 110 i 128 konjskih snaga. U Kia procenjuju da će snažnija inkarnacija 1.6 litarskog dizelaša sa 128 konjskih snaga i 260 Nm biti naročito popularna među evropskim kupcima. Biće ponuđen sa šestostepenim manuelnim ili automatskim menjačem, a ostvarivaće pažnje vredno ubrzanje do 100 km na čas za ispod 11 sekundi. Fabrički podaci najavljuju kombinovanu potrošnju za ovo izdanje od svega 4,1 litar dizela na 100 km. Pri tome, uz angažovanje Kine ekodinamik tehnologije, potrošnja može da se smanji do 3,7 litara na 100 km. Ekodinamik je skup inovativnih rešenja koja podrazumevaju start-stop sistem, pneumatike smanjenog trenja i kontrolni sistem rada alternatora. Automatski menjač na modelu Seed izrađen je u konfiguraciji sa dvostrukom spojnicom, pa se tako Kia upisala na izuzetno kratku listu proizvođača koji imaju sopstvenu proizvodnju ovakvih menjača. Zvuči skoro paradoksalno, ali kod druge generacije Seeda je na osnovu neizmenjenog međuosovinskog razmaka ostvaren veći kabinski prostor, čemu je, nema sumnje, doprinelo povećanje ukupne dužine ovog automobila. Kapacitet prtljažnika povećan je za 40 litara do ukupne zapremine od 380. Udobnost u kabini kao posljedica izolacije od spoljnih zvukova ostvarena je povećanjem debljine stakala na prednjim vratima za 14%, dvoslojnim gumenim profilima koji zaptivaju vrata i većom količinom akustičko-izolacione pene u stubovima. Instrumentalizacija se oslanja na TFT tehnologiju koja daje prikaz podataka u HD kvalitetu. O
Od sistema za olakšavanje vožnje, preciznije rečeno parkiranja, treba spomenuti asistenciju pri paralelnom parkiranju, a kvalitetu i sigurnosti vozačkog doživljaja doprineće već dobro poznata kolekcija koja počinje sa ABS-om i ESP-om. Na planu pasivne bezbednosti ključnu ulogu igraju pojačane legure čelika i 50% deblji stubovi vrata. Nadgradnju ovoj osnovi čini 6 vazdušnih jastuka, uključujući i zavesu za noge. Sledeći opredeljenje da se automobil za Evropljane razvija i proizvodi na starom kontinentu, druga generacija SID-a takođe će silaziti sa proizvodnih linija u Žilini u Slovačkoj. Prodaja kreće u drugom kvartalu 2012. a dostupne će biti sedan i station wagon karoserijske forme. Radni sto Rudolfa Halbmajera netipičan je za jednog Audijevog inženjera. Naime, centralno mesto na njemu zauzima digitalna klavijatura. Kraj nje su zvučnici studijskog kvaliteta i naslagani muzički časopisi. Zvuk automobila, tvrdi maestro Halbmajer, u mnogome je nalik na muziku. Sve je počelo relativno nedavno, kada je konstatovano da pešaci ne primećuju nailazeća hibridna vozila ukoliko se ona voze u električnom režimu. Razvojem Audijeve generacije futurističkih i tron automobila, potreba za kreiranjem zvučne kulise postala je još očiglednija. Dok kod motora sa unutrašnjim sagorevanjem, sam motor svojim zvukom sasvim jasno i glasno upozorava pešake na nailazak vozila, kod električnih automobila ta mogućnost ne postoji. Prilikom kreiranja zvuka koji će biti svojevrsni akustički potpis određenog automobila i proizvođača, postavilo se pitanje kakav treba taj zvuk da bude. Rudolf Halbmajer priznao je da su mu kao inspiracija poslužili naučno-fantastični filmovi. Pored toga, skromna zakonska regulativa po ovom pitanju već postoji. Prema propisima koji su već na snazi u Sjedinjenim Američkim Državama, električna i hibridna vozila moraju da imaju neki spoljni zvuk koji će se oglašavati do brzine od 30 km na čas. Nakon toga, smatra se da je zvuk točkova na asfaltu dovoljno glasan da upozori pešake. Akustičke karakteristike Audijevog i Trona ispitaju se u specijalnoj hali u kojoj se nalaze valjci radi simulacije kretanja vozila. Prostorija je akustički savršeno izolovana. Zvuci zabeleženi u njoj pomoću mikrofona identični su onima koji bi se postigli na otvorenom prostoru. Za sada na donji postroj i Trona montiran je robusan zvučnik u stanju da emituje zvuk jačine od 40 W. Ispitivanja su pokazala da u praksi nije potrebna veća glasnoća od 8 vati. U Audiju rade na tome da kreiraju zvuk koji će podsjećati na rafiniranu melodiju V8 agregata, dok će ujedno imati i futurističku notu, tipičnu za električne automobile. Pored toga, zvuk mora biti uniforman za jednog proizvođača automobila, a opet autentično različit od jednog do drugog modela. Maestro Halbmajer je to možda najbolje definisao rečima. Audijev zvuk jeste muzika, ali ne bilo kakva muzika. To je napredak kroz tehniku samo za vaše uši. Tokom salona u Ženevi, Volvo je promovisao novi V40, za koji u švedskoj firmi očekuju da će se visoko pozicionirati u odnosu na konkurenciju u premium ogranku hatchback vozila. Reč je o prvom serijskom modelu razvijenom na osnovu ideja plasiranih na konceptu U. Opisuju ga kao modern, ekspresivan automobil sa tipično skandinavskim dizajnom u službi upotrebljivosti uz obaveznu visoku posvećenost detaljima. Takođe, poveren mu je zadatak da zameni dva aktuelna izdanja S40 i B50.
Dizajn eksterijera je konstantna evolucija postojećeg korporativnog pravca koji se primenjuje na većim modelima unutar brenda. Human-centric filozofija kao opredeljenje u Volvou donosi novu strategiju kreiranja enterijera dizajniran oko vozača. Analogni instrumenti su zamenjeni displejem koji grafički prikazuje potrebne informacije, a koje vozač može da personalizuje. Fiksni panorama krov posjeduje električnu zavesu, uz već osenčano staklo koje odbija UV zračenja. Sedišta su presvučena kvalitetnom kožom sa opcijom grejanja. Čitav niz sistema i podsistema čine ovaj model jednim od najbezbednijih, ako ne i najbezbednijim kompaktom u klasi. Cilj Volvo je da osigura maksimalan broj bodova na NCAP testu. Putnici u kabini su opkoljeni arsenalom vazdušnih jastuka, dok su sedišta opremljena WIPS sistemom koji sprečava povrede vrata. Prvi put u istoriji nekog proizvođača uz aktivni poklopac motora dolazi i takozvani pedestrian airbag, vazdušni jastuk za pešaka. Motorizacija počinje od novog D2 dizela zapremine 1,6 litara, snage 115 konja i 285 Nm obrtnog momenta. Emisija od 94 grama po kilometru CO2 uz predviđenu potrošnju od tek 3,6 litara ostvaruje se pomoću šestostepene power shift menjačke kutije. Sledi petocilindarski D3 zapremine 2 litre, snage 150 konja i 350 Nm obrtnog momenta, kao i D4 iste zapremine, ali sa 177 konjskih snaga i 400 Nm. Boje benzinac brani T5 2,5 litarski turbo petocilindraž snage 253 konja i 400 Nm, kao i 2.0 T5 snage 213 konja i 300 Nm. Tu su i T4 i T3 motori, zapremine 1,6 litara, snage 180 konja uz 270 Nm i 150 konjskih snaga sa 240 Nm. Proizvodnja Volvoa V40 počinje u maju 2012. u pogonima u Belgiji. Skandinavski proizvođač očekuje godišnji plasman od 90.000 jedinica, uglavnom na evropskom tržištu. Mini United, najveće svetsko okupljanje ljubitelja mini automobila, održat će se ove godine od 11. do 13. maja na jugu Francuske, na stazi Formule 1 u Le Casselleau. Internacionalna zajednica fanova mini brenda sastaće se po četvrti put na Open Air festivalu, gde će osim okupljanja vozača biti obezbeđen i veliki broj pratećih aktivnosti. Trke, mini beauty parking, predstavljanje mini motosport timova, razne mini lifestyle radionice i piknik predstavljaće zabavu za posetioce tokom dana, dok je tokom večeri obezbeđen bogat muzički program. Kao glavne zvezde nastupaju Iggy Pop and the Stooges, Gossip i mnogi drugi. Još jedna od atrakcija biće mini klub Area, na kojoj će internacionalni klubovi ljubitelja mini automobila imati priliku da se predstave. Ove godine će biti predstavljeno 20 internacionalnih mini klubova, među kojima je i Mini klub Srbija. Smeštaj je moguće rezervisati u nekom od brojnih hotela u blizini staze, a osim toga, Mini je obezbedio prostor za kampovanje, za sve koji žele da dožive festival na pravi način. Na prethodnom Mini United skupu u Silverstonu 2009. godine okupilo se oko 25.000 mini fanova iz čak 40 zemalja, gde je ujedno i proslavljeno 50 godina mini automobila. Sudeći po pripremama i prostoru koji je obezbeđen,
Ove godine će rekord svakako biti oboren. Stvaranje, jačanje i poslovno povezivanje klastera nautičke industrije i sektora brodogradnje Jadranske regije više nije samo san malih i srednjih preduzeća koje posluju u ovoj oblasti. Krajem aprila u Veneciji održan je prvi zajednički sastanak predstavnika najvećih kompanija iz navedenog sektora, kojem su prisustvovali i predstavnici iz Srbije. Projekat je osmišljen tako da poboljša i unapredi inovacione mogućnosti kompanija kroz saradnju regionalnih proizvodnih sistema, stvori poslovne prilike i unapredi istraživanje tržišta za mala i srednja preduzeća Jadranskog područja. I would like to underline that we have collaboration since more than 12 years with the Vojvodina region. We opened an office, we call it the Relay Center of Vojvodina. And it was an office, it is an office recognized by the European Commission. For us it's an interesting project because it wants to put together the two coasts from Adriatico, the western and the eastern coast, but even the region of a Serbia partner, and especially with Vojvodina, but not only Vojvodina, because we wanted to create a big cluster of the nautical sector. This big cluster does not exist at this moment, but the main task is, the main objective is to internationalize our companies. Prvom B2B sastanku u Veneciji u organizaciji Regionalne agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća Alma Mons DOO prisustvovale su kompanije Anker Novi Sad, Aquadin Novi Sad, Insist Electric Novi Sad, Interbrod Bajmok, Salt and Water Novi Sad, SR Dam Zrenjanin i Total Sombor. Moram da kažem da smo mi u Srbiji i Vojvodini samostalci i da je svako samostalno radio deo svojih poslova i projekata vezano za ovaj deo i da ovo je prvi put da smo se okupili i povezali u jednu regionalnu saradnju i da delujemo kao cilina i to je dobro zato što prvo ćemo vidjeti šta drugi rade, uspostavit ćemo dobre kontakte i naročito potencijale koje mi imamo, brodogradilišta u Srbiji, odnosno koje su najviše u Vojvodini na reci, mogu da dođu do izražaja. Iako su ostvareni tek prvi kontakti, rezultati nisu izostali. Ostvareni kontakti obećavaju, a poslovni razgovori su se kretali od ponude i razmene usluga u brodogradnji i pratećoj industriji preko ispitivanja mogućnosti investiranja stranih kompanija u Srbiji i unapređenja tehnološkog ciklusa proizvodnje pa do projektovanja plovila i enterijera. Kad govorimo o nautici, ne treba misliti samo o čamcima i o brodovima, treba razmišljati o tome ko upravlja te čamce i brodove i ta plovila. Tako da smo danas doveli ovde par kompanija, među njima Simpo iz Vranja, doveli smo Budućnost iz Leskovca, doveli smo firmu Nevenu Color, doveli smo dve firme, jednu iz Loznice, jednu iz Kragujevca koja proizvodi Vitla. Tako da svi oni su na neki način upućeni da sarađuju sa nautikom, odnosno da opremaju plovila. Naravno, ovo je tek početak povezivanja i saradnje u regionu Jadrana i to u godini koja treba da označi izlazak nautičke industrije iz višegodišnje krize. Osim navedenih prisutnih kompanija, u inicijativu formiranja udruženja, odnosno klastera, se mogu uključiti svi zainteresovani koji svoju razvojnu šansu vide u ovoj oblasti. Cilj projekta Cluster Club je da se formira klaster nautičkog sektora u Jadranskoj oblasti, obzirom da projekat obuhvata partnere iz sledećih zemalja, to su Italija, Bosna i Hercegovina, Srbija, Albanija i Grčka. U tom smislu smo i mi predstavili naše preduzeće iz nautičkog sektora koje su imala priliku da uspostave značajne poslovne kontakte na ovom sajmu i na ovim B2B susretima. Klasterizacija nije ništa drugo do zajednički rad više ljudi, pojašnjava Roberto Majoko iz krovne organizacije privrednih komora u nautičkom sektoru. Svrha skupa u Veneciji, dodaje on, je da se privredne organizacije međusobno pronađu, povežu i pomažu jedne drugima u ostvarivanju svojih delatnosti. Iznalaženje novih oblika saradnje jedan je od puteva prevazilaženja aktuelne privredne krize, ali i razvojna šansa za sve u postkriznom periodu.
Oldtimer Expo, regionalni sajam oldtimera u Budimpešti, održan je ove godine šesti put. Organizatori su se potrudili i ovog puta da iz bogate oldtimerske scene u Mađarskoj izaberu i izlože mnogo toga novog i do sada neviđenog. Hatodik Oldtimer Expo megújul egyében került idén megrendezésre. Az amerikai autók, amivel a Hudson Hornet is tartozik, a Verdák című film dokia, versenyautók, kelet-európai sztárokkal és a 85 éves Volvo, ezek a fő témáink kiegészítve a Velodrom millenárissal, illetve az Oldtimer sokadalommal. Ami az idén már remélhetőleg kb. 1000 autót mozgatott meg a budapesti utcákon, tereken. Paralelno sa glavnom sajmskom izložbom održavalo se i neformalno prateće druženje na Dunavskom keju. A mögöttem látható autó egy 1926-os NES 233-as szedán. Az autó különlegessége, hogy 1926-ban gyártották, és 2000-ig gyakorlatilag változatlan formában szolgált a tulajdonosait, amíg egy garázstűzben teljesen ki nem égett. Az autóról gyakorlatilag teljesen lemondtak a tulajdonosai, még nem egy Rondonát nevű NES fanatikus az autót fel nem fedezte és fel nem újította a jelenleg megtekinthető formájában. Az autó teljesen működőképes és járóképes. Jubilej 85 godina Volvoa obeležen je izlaganjem istinskog rariteta, vojnog vozila L2104. To nije bio jedini jubilej neke marke automobila. Mellettem látható auto egy V8-as motorral szerelt MGB típusú angol autó, amelynek a ritkasága, hogy ebből a típusból ez az egy darabban Magyarországon. Ezt az MG standot az MG típusú autók 50 éves évfordulója tiszteletére állította fel a szövetségünk. Našlo se tu mesta i za oldtimerski klub iz Beča, specijalizovan za francuska sportska vozila. Svojim atraktivnim vratolomijama program sajma začinio je poznati mađarski kaskader Erdoš Čaba. Ovaj neustrašivi bajker, kada ne nastupa, seda za volan dragstera, nastalog na bazi Morris Minora. Ez itt egy Morris Minor panel van 1961-ből, és ez a virág legerősebb kenyérszállítója, 9400 köbcenti, 2450 lóerő, és a gyorsulás az 0-ról 100-ra, 0,9 másodperc. Amit tudni kell, ez Közép-Európában a leggyorsabb ebben a kategóriában. Čak i u oldtimerskom smislu, nemoguće ignorisati višedecenijsku prisutnost Lada na mađarskim drumovima. Socijalistička tema nastavljena je prikazom automobila kroz temu Reli iza gvozdene zavese. Kao protiv teža socijalističkoj nostalgiji u izlagačkom smislu, uočljiv je nemali broj američkih automobila iz 50. i 60. godina prošlog veka. Novost ove godine je prisustvo hot rod mašina, među kojima se, pored vozila sa one strane Atlantika, našao i jedan mališan iz Kragujevca. A Miniklub Hungary 1989 óta működik Magyarországon, mostanra mintegy 130 tagja van, és ez egyik legaktívabb magyarországi veteránautós klubnak számít. Olyannyira, hogy idén szervezzük a mini világtalálkozót a Balaton partján Balatonfüreden,
ahol az a Rauno Altonen is részt vesz személyesen, aki 67-ben egy minivel nyerte meg a Monte Carlo Rally. Ennek az autónak a fából kifaragott mását tartom a kezembe. Mindenkit szeretettel várunk a világtalálkozóra a határokon, innenről és túlról. Izlagačku postavku na Alltimer Expo zaokružuje nastup sajma Alltimera, koji će se održati u blizini Beča. Nekoliko Tatri iz 20-ih samo su najava za ono što će posetioci u predgrađu grada Valcera moći da vide kraje maja. Vidimo se za 7 dana na istom mestu i u isto vreme sa nekim novim, možda i zanimljivim pričama. Budite sa nama. Prijatno!